U nastavku o najradosnijim hrišćanskom prazniku, Uskrsu i o Đurđevdanu, između ostalog, razgovaram sa mojom gošćom Natašom Filipović, teologom i nastavnicom veronauke. Dobro jutro, dobro mi došla. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Srećan Uskrs. Da. I sad imali smo prilike na početku našeg jutarnjeg programa da čujemo vaskršnju poslanicu patrijarha Porfirija. Između ostalog, on je rekao: plač danas razdire grudi mnogih naroda, među njima i srpskog. Da. Pa, mnogo je stradanja danas, dakle, u ovom svetu, ne samo i srpskog. Mi jesmo sad suočeni i sa svih, da kažem, strana na Balkanu i Srebrenica i Kosovo, nekako onako baš je neka velika težina, da kažem, i velika svetlost pozornice ovoga sveta bačena na nas, ali mi nekako to uvek žrtveno uz Boga prolazimo i Bog je, mislim, da nam daje tu jačinu i snagu da sva ta stradanja nekako prevazićemo. I šta je patrijarh time hteo da nam poruči? Zašto je važno da se tokom Uskrsa i ovog najradosnijeg praznika zapravo podsjetimo i svih stradanja? I svih stradanja. I muke. Jest, jest. Ne samo našeg naroda, već i... Jeste, širom sveta. Dakle, sada i Ukrajina, i Rusija, i Palestina, dole i Jevreji. Pa pazite ovako, Andrijana, znači, sam Vaskrs nije samo jedan praznik u nizu. On je praznik nad praznicima. I taj događaj je ključni za sve hrišćane. Prosto cela biblijska crkvena pisana i predanjska reč nam govori, dakle, u susretu tog vaskrsenja. Ali šta se dešava, dakle, pred tog vaskrsenja je stradanje i smrt. I to neko stradanje, dakle, ne samo Hrista. Dakle, mi zapravo kroz Vaskrs na godišnjem planu proslavljamo njegovo vaskrsenje. Ali mi tu slavimo i svoje vaskrsenje. Dakle, mi sa Hristom se pogružavamo u smrt, da bi smrt Hristom, Bogom, da kažem, Božijom energijom bila preobražena, uništena i da ta tragedija smrti ne postoji, već je pobjeda života nad smrću. Ali to je, to nije, sad to možda zvuči ovako čudno i teško i mi obično oko Vaskrsa možda to i zaboravimo, budu nam neke sporedne stvari bitnije, ali je teško nekako zaroniti u sebe, u neki dublji smisao i da budemo svesni da je u svetu stalno i neminovno neko stradanje, nekad je taj intenzitet pojačan, kao sada, nekad manje, ali je to ono što nam govori da smrt zaista je uvek tu nadomak nas i da mi kroz Hrista i kroz to vaskrsenje zapravo trebamo da sagledamo u sebe kakav odnos imamo prema smrti i prema onda i čitav naš pogled na svet se menja. A kakav bi odnos trebalo da imamo prema Bogu i prema veri? Da li smo više okrenuti tradiciji, pripadanju, nego samoj suštini vere? Pa jeste. Mislim, naš narod je onako specifičan, ima tu dosta tradicije, ima tu sada, posle komunizma, da tako kažem, i novih vernika, ali nekako ja to gledam da je sve to dobro došlo. I na časovima nekako kad pričam sa učenicima, bez obzira da li oni prođu pored crkve pa se prekrste i te neke sitnice, mislim sitnice, sve to znači, sve što vas dovodi u vezu, pa makar i na minut se setili Boga i svog odnosa prema Bogu, pa makar to bilo i tako pored hrama, ispred crkve ili na neki drugi tradicionalan način, dakle sama ta priprema oko praznika i svega, sve što vas dovodi, bar da u jednoj sekundi pomislite na Boga, jednom da se pomolite, znači, dakle, da imate bar neki mali odnos prema Bogu, pa će se to dalje razvijati i otvoriti. Polemiše se, čini mi se, svakog Uskrsa i o tome da li je pravilno reći Hristos Vaskrse, Hristos Vaskrese, Hristos Voskrese, srećan Vaskrs, srećan Uskrs. Da, da. Koliko je uopšte ta forma bitna? Pa, ja kad me isto pitaju, jest. Ja idemo da kažem šta je pravilno i postoji pravilno. Šta je pravilno? Mislim, sve je pravilno. I Voskrese, i Vaskrese. Ja nekad volim da odgovorim i zaista Vaskrse. Menjam te odgovore da bi me drugi ljudi koji ne znaju razumeli da je vaistinu, u istinu zapravo. Istina je da je Vaskrso.
Zapravo je to prava reč. Sad na koji način ćeš arhaičan ili savremen to odgovoriti, potpuno je nebitno jer nije ta forma bitna. Mislim, forma kao neka struktura, hijerarhija ima svoje mesto, ali ne sme da ostane bez suštine. Suština je tu glavna. Dakle, gde je biće okrenuto? Recimo, ako je biće okrenuto svetu, kad kažem svet, mislim na prirodu ovoga sveta koja je telesna i prolazna u tom smislu, bez duhovnosti. Onda samo biće postaje telesno i na nivou prirode i onda vam sama priroda diktira i ponašanje i svet, vi ostajete na istom nivou, stagniramo. Nema uspinjanja ka nebu, ka napred. Ali ako je biće okrenuto ka Bogu, ka nekim visinama, vrlinama, raznim vrednostima, dobrim, vaše biće se onda, ima tu i metafizike duboke, vaše biće se onda uspinje ka toj nekoj nebeskoj lestvici, pokušava da svoju prirodu oduhovi, da je podigne na neki nivo i Božijom blagodaću da je preobrazi, ne bi li se stvarno naša priroda uzdigla na neki viši i bolji nivo. I tako se mi menjamo, zapravo menjamo svoju prirodu i okrenuti smo ka Bogu. I onda ta telesnost naša, ova prolaznost, šta jedem, šta pijem, šta mi je važno danas da obučem, šta nije sve to bitno, naravno čovjek treba da ima ceo spektar svoga bića, dakle da prati i da to nekako nosi, ali gde je to težište mog bića i na mojoj hijerarhijskoj lestvici vrednosti, gde je Bog, šta je na prvo mesto, to je ono što nas odlučuje kako ćemo živeti i kako ćemo preobražavati svoj život. A da li postoji ispravno verovanje u Boga ili možemo da idemo iz kontre pogrešno verovanje? Dakle, kako čovek da pronađe tu veru u sebi? Da. Dobro, to je vrlo složeno i teško pitanje. Mislim da tu nema samo jedan odgovor. Ne postoji recept. Nekako sam ja naučila sa mojim starim, da kažem, kolegama i mentorima koji su me učili i sveštenicima, da zapravo svakom čoveku treba prići na jedinstven način i da svaki čovek je neponovljiva ličnost, da nosi nešto svoje. I sada ta vera mora, ako je hrišćanski, dakle, put, onda je ona neminovno povezana, dakle, sa tom snagom Božijom. I taj Bog nam daje, nekako da kažem, kuda treba ići, koji je kriterijum. Srce jeste glavni saznajni organ kod hrišćana. Srce negde prepoznaje šta je istina, gde je istina. E sad mi to u trci od ovog vremena i ludnici teško da možemo da čujemo taj glas. To je negde možda i glas savesti ili neke intuicije, ali on je tih, on dođe na kratko i ako ga ne čujemo od buke, možemo da izgubimo, da kažemo, to neko dragoceno vreme, tako da mnogo treba čovjek da bude duhovno skoncentrisan, da obraća pažnju na te detalje, da bi nekako prepoznavao gde je tu za njega ta istina i prava vera. Tu ćemo da napravimo zarez, da uključimo našu Drinu Pešić prvi put ovog jutra o Đurđevdanu, jer danas pravoslavni vernici slave i Đurđevdan, rekla sam na početku, jednu od najvećih krsnih slava u našoj zemlji i jedan od najvećih hrišćanskih praznika je Đurđevdan. Drina, dobro ti jutro. Dobro jutro tebi, Adriana, dobro jutro našim gledaocima. Tako je Đurđevdan, danas Srpska pravoslavna crkva obeležava slavi Svetog Đorđa i Svetog Georgija, sećanje na pogubljenje Svetog Georgija koje se odigralo 23. aprila 303. godine. I Đurđevdan je slava koju zapravo obeležavaju i pravoslavni vernici, i katolički vernici, i pravoslavni vernici, odnosno Srpska pravoslavna crkva to obeležava danas 6. maja i naravno svima koji slave ovu slavu, srećna slava, dok katolici ovaj praznik obeležavaju 23. aprila. Prosto je brojna verovanja šta treba učiniti na Đurđevdan, kupati se u reci, umiti se vodom za zdravlje, sreću, pletu se venčići od cveća Đurđevka i drugog đurđevskog cveća, taj venčić se treba okačiti na vrata, od stana, od kuće i taj venčić treba da stoji do narednog Đurđevdana. Ovog 6. maja 2024. godine u ovom momentu, bar koliko sam ja videla i meni na telefonu piše da je 18 stepeni, znači lep, sunčan i bez kiše, tako najavljuju meteorolozi ovaj Đurđevdan.
Dobro jutro još jednom, Adriana, tebi i dobro jutro našim gledalcima. Hvala, hvala ti, Drina. Vidit ćemo Drinu uskoro ponovo iz Automoto Saveza Srbije. Zašto? Zato što se danas najveći broj naših sugrađana vraća sa putovanja i verovatno će biti gužve i na granicama. Pripremite se na to. Zato je Beograd trenutno prazan i nadamo se da ovo jutro provodite upravo uz Studio B. Nataša, kada govorimo o tim običajima koje je pomenula sada Drina vezano za Đurđevdan, ja sam evo pronašla, kažu da različiti običaj naravno važe i za Uskrs i da u Srbiji recimo se jagnjetina jede na Uskrs samo ako je pre njega proslavljen Đurđevdan. Da li si to znala i šta uopšte misliš o običajima koji su različiti kod različitih naroda, jel? Jeste. Pa mislim da su ti običaji simpatični i da su potrebni očigledno ljudima. Ali to nekako nije ona suština gde mi proslavljamo recimo i Vaskrs i Svetog Georgija i bilo kojeg svetitelja. Tu je dakle ključ na liturgiji, dakle na tom molitvenom oboženju. A mi smo nekako i Vaskršnji post i sve ostale postoje sveli na neki, jak to volim da kažem, gastronomski aspekt. Tu je gastronomija ključna. Šta se jede, šta ne sme da se jede, to je onako nekako najbitnije i nekako se onda posvede samo na hranu. A ja kažem, deci, nije stvarno to uopšte toliko, to je samo spoljašnji okvir da vi usmerite svoje biće ka nečem spolja, da ti to kao bude spoljašnja disciplina, da bi ti i unutrašnji deo bića mogao da disciplinuješ, ne znam, od sveta ka Bogu, da bi radio na tome. A tu je zapravo ključno, ja uvek kažem, dođite na liturgiju, to je to molitveno, da kažem, evharistično, dakle, druženje sa Bogom, da tako kažem, kao neki oboženje, put procesa, gde vi molitveno dolazite do tog vrhunca gde se obožujete, bukvalno primajući telo i krv Hristovu u sebe, i vi tako tim molitvenim ushodom menjate Hristom prirodu, ono što smo pričali na početku, kako se priroda naša uzdiže do Boga i kako se mi obožujemo. Mi smo kao neke male čestice Boga onda. Jer smo mi stvoreni po liku i obličju Božijem. Ali, nažalost, nekako sve se to svede, opet da se vrati na tu neku gastronomiju i šta se sme i šta ne sme i na običaje. Običaji su od sela do sela tu stvarno različiti, ali neka, ako to donosi radost ljudima, okej, ali prvo da dođu na liturgiju, da se stvarno susretnu sa Bogom, jer to je događaj par excellence, da osete tu, jer molitva mora da ima neki malo duži proces, da bi se osetila neka njena, da kažemo, benefit i neka promena kod nas. I taj neki odnos sa Bogom. Potrebno je vreme. Ajde da kažemo onda i koji su to običaji koji su vrlo dobrodošli i važni za ispoštovati ih vezano za Uskrs i zašto se posti? Da, pa post ima više dimenzija, ima više to jačanje volje, taj askeski, dakle neki, da kažemo, neku dimenziju, ali ja nekako uvek više volim da naglasim da zapravo naravno da post treba da bude i okrenut ka iznutra nama, da negde vidimo šta nije u redu, da promenimo. Ali je to sve u skladu i ta hrana je okej da se mi uzdržavamo. Ali to bi sve trebalo da bude okrenuto, da ja to radim da bi se otvorio drugom čoveku. To mi volimo da kažemo ekstazis. Šta je ekstaza? Izlazak iz sebe i otvaranje ka drugom čoveku je zapravo pravo značenje termina ekstazis. Da ti zapravo se okrećeš onda u toj ljubavi prema drugim ljudima, ranjiv, slab, kakav si, nikakav, ali da to pobeđuješ tom Hristovom ljubavlju i da se ipak otvaraš za drugoga i da drugome budeš na usluzi da pomogneš. Recimo, u ranije vremena vaskršnji post je bio krštenjski, da kažemo, post. Tad su se pripremali katihumeni za krštenje i na Veliku subotu su se, da kažemo, ljudi pripremali da se krste. A negde, da kažemo, glavna priprema, ako se može tako reći, i provera da ste bili hrišćani, jeste bila koliko ste vi delili sa drugim ljudima i pomagali drugim ljudima. To je bio neki cilj. Mislim, cilj je Vaskrsli Hristos. Ali taj put do Vaskrslog Hrista je bilo to davanje i deljenje sa drugim ljudima. Više nego ovo, koliko smem šta da popijem, da li ulje, da li na vodi, to je neka ta samo okrenutost ka sebi. Vaskršnji post bi trebalo da bude okrenutost ka drugom čoveku i da se pomogne. I kako se računa
konačno kada nam pada Uskrs. Uvek je u nedelju. Jeste, uvek je u nedelju, jer nedelja je, da kažemo, gospodnji dan. Nama hrišćanima, tu sad naravno postoji algoritmi kako to izračunavi zbog prolećne ravnodnevnice itd., ali nama je tu ključno da bude posle praznika jevrijske Pashe. Jer pazite, Pasha i Vaskrs imaju isto značenje. Jevrijska Pasha je bila prelazak, izlazak iz ropstva u oslobođenje, a Vaskrs je takođe oslobođenje, samo na neki drugi način, od smrti i okova ovoga sveta, da tako kažemo, u tu drugu prirodu. I nama je bitnije da to kao novi nivo, da kažemo, nova dimenzija više od jevrijske Pashe, zato što imamo stari zavet i novi zavet. Stari zavet koji je i jevrijska knjiga i naša, da kažemo, sveta knjiga, govori o nekom starom, da kažemo, odnosu sa Bogom, a Novi Zavet se zove Novi zato što uvodi novine, podiže na viši stupanj i nivo samim Hristom je on nov i zato je uvek posle jevrijske Pashe, kao nešto što ga nadilazi. Da, i sad, evo, ove godine, dakle, nam se nekako sve sklopilo, i 1. maj, i Uskrs, i danas Đurđevdan, i drugi dan Vaskrsa, inače danas taj svetli ponedeljak, drugi dan Vaskrsa, i početak Tomine nedelje. Početak Tomine nedelje je sledeći, od nedelje zapravo. Od Pobusanog ponedeljka. Da, od Pobusanog ponedelja. Ovo je sad lepo što se ovako sve spojilo, mislim, toliko radosti u jednom danu zbog Svetog Georgija i divno je što je to palo u svetlu nedelju. Pazite, svetla nedelja je svetla i značajna zbog samog događaja Vaskrsenja, jer to je toliko značajan događaj, dakle, mi pobeđujemo svoju smrt, dakle, mi ćemo živeti večno. To je sad možda intelektualno teško zamisliti, ali je to onako jedan duboki, veliki, da kažemo, moment u našem životu i mi to moramo da slavimo, da tako kažem, liturgijski skoro cele nedelje. Tako da se ove nedelje, svaki dan služi liturgija, ne posti se sredom i petkom, zato što je, kako mi to kažemo, ženik sa nama. Hristos je sa nama, nema tu sad pošćenja. Mi smo se sada približili njemu i on je tu sa nama i mi nema šta da postimo. Znači, već smo u toj vaskršnjoj radosti cele nedelje. Sjedinili smo se sa Hristom. Tako se kaže. I dakle, ovo je nastavak, ovo su nastavak Vaskrsa. Praznici nakon Vaskrsa. Jeste, radosni praznici, dakle, nakon Vaskrsa i zato su onako ključni i značajni. Treba tu radost Vaskrsa preliti i dalje. Da se ne zadržimo na samo ovom jednom periodu dok traje post i Vaskrs. Jer svaka liturgija, bez obzira da li je u nedelju ili je drugog dana, svaka liturgija je Vaskrs. Jer se tu dešava također. Dakle, sve ono što smo se mi u Hrista, vi koji ste se u Hrista krstili, u Hrista ste se obukli. Šta to znači? To znači da se nama dešava sve ono što se Hristu desilo. I smrt, i vaskrsenje, i sve kroz šta je on prolazio, prolazimo i mi u ovim našim životima. On zato i uzima ljudsku prirodu da bi svu tu tugu, bol, stradanje i patnju našeg svakodnevnog života preobražavao stalno, da kažem, božanskom energijom. A mi po krštenju, isto nam je dat taj dar, dakle, novog života, menjanja naše prirode, novog života i mi to onda kroz liturgiju, molitveno i pričešće, stalno, dakle, preobražavamo Hristom i to je za nas hrišćane svaka liturgija, da kažem, mali Vaskrs. Kakva bi bila molitva neka svakodnevna za svakog čoveka i da li je čovek koji leže s molitvom čovek koji je bliži Bogu? Pa sad ne znam da na koji način, svako to nosi drugačije. Dakle, nekome je bitna ta forma i da čita bukvalno molitve iz molitvenika. Da. Mene to isto učenici pitaju i komšije najviše. Ja nekako volim da kažem da je okej, Oče naš jeste molitva koju Hristos nama ostavi i tu je sadržana, da kažemo, ona cela dinamika i domostroj spasenja. I našeg ličnog i drugih. Jer i kad kažemo, i kad se molimo Oče naš, iako se molimo sami, mi govorimo to u množini, znači uvek se molimo i za druge. I zato ja volim Oče naš, nekako mi je ona... Iako se ja, da kažem, u domu svome ili u kleti svoga srca molim Oče naš kao za sebe, ja svaki put to govorim u množini, Oče naš za sve ljude
koji su, da kažem, mi smo po prirodi i svi braće i sestre, jer smo ljudi u tom smislu. Ali ja volim i tako to nešto lično. Ne znam, ja nema možda toliko taj, da kažemo, jezički aparat u tom smislu da ga izgovaram, ali mi je misao, onako nekako vizualno proletim u glavi, da tako kažem, kroz neku molitvu, misao, sećanje ili tako nešto, i onda mi je nekako molitva iz srca ide, ali nemam neku sada rečenicu baš za to, nego samo onako mislim molitveno. Da li ljudi koji su u sebi i u veri bliži Bogu se manje plaše smrti? Mislim da ne. Ipak ne? Mislim da ne. Mislim da ne. To je uvek... Pazite, smrt je, koliko god mi verovali u Hrista i u taj novi život, smrt je jedna poražavajuća činjenica. Ona je tragedija na tragedijama, ona nije uopšte onako lepo našminkana kao na zapadu, da je smrt lepa i to je nešto prirodno što treba da se desi. Mi hrišćani smatramo da je smrt neprirodna stvar. I zato je mi Hristom preobražavamo, zapravo Hristos menja samu prirodu smrti, tako je, tako što menja njenu prirodu i pravi od te smrti sponu sa večnošću i kaže ne, smrt nije poslednji događaj, ja vam predstavljam prolaz ka večnosti. Naravno i to je opet negde emotivno i kroz srce nekako saznajno, da bismo osetili, ali je smrt poražavajuća činjenica. Prosto to je ta bol koja razdire i kad nam neko blizak umire. To je prosto isto, ja mislim, i ateistima, i agnosticima, i verujućima. S tim što ne znam, eto meni kažu kao pa tebi je lakše, jer veruješ, ja kažem, nije ista bol je od odvajanja sa dragim ljudima u ovom trenutku, bez obzira što ćemo se mi posle ponovo videti, daje neku, da kažemo, radost, ali bolje prejaka, ali tu je ključ u vaskrsenju, da je zapravo šta nam tu pokazuje, da je ljubav jača od smrti. Vi kad vam neko koga ste voljeli premine, vi niste istekli to osjećanje ljubavi, prosto ono ne može da se prekine, ta ljubav buja i dalje, samo menja neke svoje intenzitete, forme, da tako kažem, i suštinu, ali to je pokazatelj, jer Bog je ljubav, da je ljubav zapravo jača od smrti. I kada sanjamo tu osobu, je li i to ta neka i dalje povezanost duše sa... Ja vam lično mislim da jeste. Pazite, što se tiče snova, ja sam tu negde pratila pokojnog profesora Vladete Jerotića i Karla Junga, koga je on toliko često volao da citira i da spominje. Ima raznih vrsta snova i oni koji su svakodnevni, svašta nešto mi prevazilazimo tokom dana, napuni se tu, pa to mora nekako da izađe kroz te snove. Imamo neke snove koji su i proročki, neke snove koje nam nešto kazuju, dakle, šta naša biće možda svesno potisne, pa opet podsvest mora da mu kaže. Ali govore nam dosta stvari, nekad tu treba obratiti pažnju šta nam oni govore da bismo mogli da iščitamo ovaj naš svakodnevni život. Život. Još jedno pitanje i nedoumica je postojala. Znamo da na Božić, kažemo, mir Božji, Hristos se rodi, ali na Vaskrs ne upotrebimo mir Božji, nego kažemo odmah Hristos Vaskrse, srećan Uskrs. Da li se mir Božji upotrebljava i na Vaskrs? Pa mi obično nemamo tu, da budem iskrena, tu naviku, jer cela ta dinamika između petka i nedelje podrazumeva se. Vaskrsenje je taj mir koji prosto dolazi od onoga sveta i on donosi taj neki, da kažem, mir koji nije od ovoga sveta. Dakle, teško je to uopšte prepričati. Tako da ta dinamika između petka i nedelje, dakle, mi smo u životu uvek u toj dinamici između stradanja i raspeća i dok dočekamo tu nedelju mira i vaskrsenja, vaskrsenje nekako možda sadrži u sebi sve to i mir Boži i mir među narodima itd. itd. Ali je Vaskrs zapravo ključno jer time sve preobražavamo. I šta nas onda čeka sledećeg ponedeljka kada je pobusani ponedeljak? Pa
To je vezano za u našem narodu da se odlazi na groblja. Nose se ova jaja ofarbana, jer jaja je simbol vaskrsenja. Jaja je simbol vaskrsenja i rađenja novog života. I onda mi na neki način odajemo poštu i svojim predacima i svojim preminulim prijateljima, svima kojima smo voleli, da na taj neki, da kažemo, način i telesan, ne samo i liturgijski, dakle prvo na liturgiji ih pominjemo, a onda odemo i direktno na groblje, jer kao neka vrsta malih zadušnica, ne znam kako bi ih nazvala, dakle da ih se setimo i da to nekako predstavimo kao simbol novog rađanja, dakle i njihovog vaskrsenja. Nataša, mnogo hvala. Hvala vam što ste me pozvali. I još jedno pitanje za kraj, da, s obzirom na to da ste nastavnica veronauke sada u gimnaziji Sveti Sava, i kako današnja deca i mladi doživljavaju i veru i praznike i kakvi su učenici veronauke? Ja sad opet da pohvalim učenike, ne, zaista su mi divni, ne znam, ja s njima stvorim stvarno neki onako ličan i dublji odnos, nekako mislim da i poziv profesora verske nastave da ima taj lični odnos, jer govorimo o Bogu, mislim, nekako mora se imati taj lični prijateljski odnos. Pa razna su pitanja, dobri su, ovi moji što idu na veronauku, oni zaista, dakle, tu je raspon od sujeverja do onoga što su čuli na TikToku, internetu, do raznih, sad da kažemo, ljudi koji pričaju o veri na tim internet stranicama za mlade, svašta ima. I onda ja radim demitologizaciju, ja kažem, odbacujem šta je sujeverje, šta nije, negde da ih uvedem ka nekom pravom pravcu gde trebaju. Ali su zainteresovani. Ne, zainteresovani, zaista, puno pitanja, stvarno puno pitanja. Hvala mnogo. Nataša Filipović, teolog i nastavnica veronauke, je bila naša gošća, govorila o velikom, najvećem i najradosnijem hrišćanskom prazniku Uskrsu. Naravno i Đurđevdan je danas, još jednom čestitamo svima koji slave, i ako ste propustili ovu priču, možete pogledati večeras na Studiju B u Priči dana ili na našem YouTube kanalu.